Pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle ZTE sa Debelim. Danas na redu, nova epizoda, tako da odmah ću vas bacim jer je već krenuo game, ovo je neverovatno. Igramo Zaju, htio sam trebalo zapravo da igramo Xerath, Xerath je na redu, ali moji saigrači non stop pikaju AP heroje. I onda sam ja morao nažalost da uzmem Zaju, ali it is what it is, happens to the best, igra se Zajica u džungli. Ovo je prošli game koji smo presno bovali sa Xenom, najlaganinije. I naravno, Rune Masteris za ovaj game. Nažalost, ono što se dešava često kod igranja Jungle ZTE i čudnih heroja jeste da tim uzme da trola. Poslao sam im brate Zeka i to ti je to. Poslao sam Zeka, Zek je uzao brate, u nadi da će se svapa sa mnom, a sam rekao ne može bajo. Tako da neću mnogo da dužim, dobrodošli u epizodu i ajde mi da čistimo džunglu. Evo ako, startam rubuff, čistim od bota kad opomenu s obzirom da imam Zeka jebiga šta da se radi. Moj brat neće imati priority. Startao sam dubove, kapirane dubove uradilo dosta damage-a. Čistim lagano od bota ka top lane-u. Znate što vam je činiti kao i u svakoj epizodi Jungle ZTE-a. Bacite taj like ako niste i dalje. I laganezi, idemo u novu pobedu. Malo sam da dođem jedan game jer sam pokušao da odigram već Xeratha. I ceo tim je uzao da trola, tako da sam sad pikuo Zaju. Čistimo full clear džunglica. Trebalo bi da je Zaja okej džungler. Možda sam mogao da uzmem drugo, a ne Q. Ajde, možda nije loše ni ovo. Top laner već uzima first blood, let's fucking go. Kažem, ovakvi heroji generalno, to bude dalje išlo vreme, to će biti sve jači i jači. Problem je što ljudi ne žele da igraju s ovakvim herojima. I onda brate bude malo teže, ali mi čistimo džunglicu. Moram samo da se pazim da me Rengar ne uništi u early game. I bossa kad uzmem 6, ja sam najlaganiji, tako da. Igra se frit da bi imao bolji clear. Zaja generalno ima solidan AOE damage, tako da u suštini ne bi ni trebalo da toliko loše čistim džunglu, da. Jebik. Trebao sam ranije da vardam. Znao sam da će da mi invada sigurno posle 3 kampa. Nije. Trebao sam sad čekam plant, prvo plant pa onda. It is what it is. It is what it is. Ja mislim da idem Kraken. Da, idem Kraken sigurno. I čistim od bota ka top lane-u. Kažem, bit će magiste teži game s obzirom da igramo AD carry u džungli. Treba će meni vremena da dođem do itema. Kad uzem Kraken, naravno čistit ću džunglu bez nikakvog problema. Zaja nije dobar heroj, iskreno za džunglu. Baš nema ono nikakav neki specijalan kit jer nemam dobar ni gank. Open sam za ove gankove i sve, tako da. Bot lane mi je dobio, top lane mi je dobio. Ja sam umro od ovoga, ali šta da se radi. Okej, ovo je bilo lepo. This was good, guys! E, sad već možemo da se igramo. Sad kad je Debeli 2-0, znači je 2-1, lep kill, moram priznati. Flash je i jeste poenta kako ja zapravo mogu da uzmem neki killić. Idemo na lagani Kraken. Ja čistim ka botlane, ako budemo mogli da igramo i da holjamo botlane, bit će bomba. Sari da je proživao. Morao sam bolje da se pozicioniram sa perima, sigurno. Meni je okej samo da farmam early game, jer ako ja odem behind, ja sam baš u problemu. A generalno, Rengar bi trebalo da me hapsi early game, što i pokušava da radi. Ubio me bio onda za first blood. Ali sad ono, što ide dalje game, ja se držim sasvim korektno. Tako da imam sad full clear od bote ka top lane-u. Gledamo da uzmemo samo što više resursa, kako bi kasnije bio jači. Kada uzmem iteme, ja ću biti sasvim jak u on game-u. Da malo dobijem map ono. Nisam mnogo bolje od ovoga da odigram iskreno. Nice. Možemo li slučajno malo plate ovdje, a? Da probaš da stanaš. Uvijek se nije pomerio. A ne, ovi void grabovi tek sad spawnaju.
Dobro, ja sam 5-2 u ovom gemu, a ti baci like ako nisi dalje. Postani jedan, uf, nećemo ovu kripu. Ali sam se raspao, bože. Deber je uzao mid Q, iskreno 5-2 sam, tako da ljudi ako niste i dalje, smešujte taj like, jer ja za par sati igram proti Partizana i ja se zaista nadam da ćemo da ih pobedimo. S obzirom da, eto, 4 vina za redom imamo ni IBR-u, znate sami B5 radi priču jako dok Deber igra Jungle into Z. Oni možda uzimaju to da sranje, ja to neću ništa da gledam. Neka uzimaju ako hoće, ja trebam da uzmem goveme, još jedan item, ja sam generalno već prejak. Tako da, baci like, idemo do coma lajkova i naravno ako imaš muda, uzmi i ti, odigraj zajedno jungle, imaš guide kako to debeli radi. Ja sam 5-2, stompam game iskreno sa Zajom i verujem da ću ga pobediti. Tako da moraš i ti da odigraš Zaju, tako gledaš debelog na Instagramu. Eto, double aim. Da se polomi, brate, jedna džunglica sa Zajom, a? Još uzmeš neku duo partnera, tigra Rakana i oj. Mogu sam bolje, ali moj tim malo boosted. Tamo kako sam rekao ću pobedim game. Što neću, baš jedin dobar damage. Se zakasnim se malo sa ultom, ali ja sam ovaj fighter odigrao zapravo poprilično dobro. Ne možemo bez Zeka, ja mislim da se bijemo, a ovaj Trundle je pravo, brate. On bi trebao samo da split pusha game. I on je flashao. Nice! Ovo je huge shutdown, huge kill za nas. Ne vjerujem da možemo na Barona da idemo, ali definitivno možemo da uzmemo neki pressure ovde. Možemo da uzmemo i mid cool, a? Svakako ja kad uzmem Infinity Edge, i tekako ću da ih nabadam u glavu. A i verujem u svoj skillset za kasnije da ću moći dosta da radim u teamfightima, tako da... Vidi se da bi mogo da budi i neki lagani AD carry. Doduše onda nisam odreagovao jednom na Rengara, ali dobro. Koliko je AD carry zapravo pre fun roll? Nemoj da me zajebaš da nije umro. Treba sam završao mog Atrox. Joj, kako nije umro Atrox? Još si ishilo bogoc. Kako sam ovo bolje mogo da odigram? A što neću, mislio sam da je ovaj Atrox slaba, on ima 2,5 item, ali... Kako volim kad se ovako kurčujem, dobijem game, moji sad igrači počnu ga intaju. Ja kažem, ja mnogo dobro igram AD carry-a i ja počnem da odigram, brate, preloš fight. What's wrong? What happened after that? Bože, ja sam pravilaš, koliko sam loše odigrao. KOLIKO SAM LOŠE ODIGRAO! A zašto, brate, pingam im samo da se ne tuku, brate, samo da me sačekaju, brate, samo... A samo da me sačekate, brate, i to je to, brate, mi dobijamo. Mislim, ja sam pregrub, ne smem da umrem ovdje od ovog Atroxa, brate, još ljudi. Činica sam morao da bacim ulti je bila pravilaša i ne znam što sam otvorio sa Q, a ne samo da dobro i prvi atak, hehehehe. Ovaj Trundle umjesto bude top lane, nama je Zek top lane, Trundle bot i umire pred objektiv. Kakav game zapravo, napeto. 4 itema sam, Caitlyn je 3 itema. Imamo Milia, imamo Zeka i Syndra da budu in front of me. Trundle bi trebalo da bude na top side-u i da povrati ovog Atroxa sa sobom. Dađi na splitu. I u teoriji mi bi trebalo da pobeđujemo ovaj fight. U praksi nisam siguran, zato što mi Caitlyn malo outrange, a ovaj Rengar je baš nafidovan. Jebi ga, moj sad igrač ko da nemaju minimapu cijel game. I ovaj trova. I troj ih je umro. Ako oni istrovi, možemo završimo game. Ovo je ulti. Da. Ne mogu.
Oj, ne mogu da je udarim, brat. Dobili smo shutdownove, insane. A ne može se dendat. Kako napet game. Ja sam full build, 300 CS u 35. minutu. Zajebano jer imaju Yari i Rengara da skraču na mene i Atroxa. Imaju 3 infernale tako da me kinda shotaju. Zajebano je baš, mislim ja imam Mirija. Samo kad bi igrali za mene, brate, ali sad je malo i kasno jer Zek pada kao sveć. Što ja ne radim damage ovom Atroxu? A, bacio sam flash, te bra, koliko damage ja moram da radim ovom Atroxu, ovo je nerealno, ljudi, znate. Ja udaram Atroxa 700 godina, brati, ja ga ne ubijam. GG. Milion je bacio ult ponovo. Baš je nemoguć bio game. Rengar se nafidovao, a ovaj Trandor trola ceo game. Lik je praroš. I Atroxa koga ja ne mogu da ubijem u fajtu. Na kraju, brate, čak i ova Caitlyn došla do 15 itema. A koliko je bio free game, jebote? Samo sam ja bio fazonom free game. I na kraju, brate, free game, a naravno će bude kurčina. 3 infernala, brate. Kako je ovaj Atrox sam dobio game? GG's, it is what it is. Baš mi je krivo, ljudi, što sam izgubio ovaj game, ali šta da se radi, bože moj. Biće bolje u sljedećem epizodi Jungle Z2E. Mogli bi da bacimo pogled oduše na brzinu, što se tiče damage dana i svega. Daću GG upgrade, a niko nije zaslužio, realno. Ajde, Zek igrao Zeka pa će ja dobije. Iako je bacio game sam Rick, da imamo damage dan. Ja nisam sam uradio, ba da, 60.000 damage sam uradio, ali džabe. Bacili smo bukvalno free i dobijen game. Nisu ljudi teli da igraju sa mnom, ovaj Atrox ga sam iznao. Ja sam mogao bolje da odigrao neke fightove, ali dobro, bože moj, ljudi, ako ste uživali u ovoj epizodi Jungle Z2E-a, bacamo se na full screen. Obavezno bacite like i subscribe-ite se, postanete gamera. Meni je puno značilo da podržite ovaj serijal, s obzirom da ide daily svakog dana tokom leta ide epizoda Jungle Z2E-a, tako da obavezno bacite like. Nadam se da ste uživali, igrajte zajedno u džungli, a mi se gledamo u sljedećoj epizodi. Ćao!